Zdravo, drugari! Zdravo! Dobrodošli u novu seriju Scary Teacher! Kao što vidite, danas završavamo posljednji level. Hajde da vidimo kako izgleda. E, ajde kupimo ovo čudo. Ovo čudo prvi put nam se pojavilo. Da. Verujem da će nam trebati, zato smo ga kupili. Znači, ona ima kao, hoće da bude kraljica neka sa nabijeni sve. Limuzina. Si vidjela kakvom limuzinu sam ti poslao? A ja idem autobusom, guram se u autobusu. A dobro, ajde, ti... kukaj više. Okej, okay, moramo da napravimo nekako da ti izgleda kao balon. Jo, da, bukvalno kad... nastup. Jo, moram na pijini da imat ćeš se pojavim. Imaćeš najgori nastup koji smo najlepšu ti Mina pripremili. Joj, opako, najgori nastup. Treba nam mis mrtavine. Sveta. Ja sam od uvek trebala da budem mis. Oma, daj. Nemojte da mi padnete. Ide gore, dole, gore, dole. Što je to što ne biraju nastavnicu? Najlepša, ja bi sigurno pobedila. A, ušto sam skočila. Upedljiva sam, najlepša nastavnica. Čekaj. I najzgodnija i najelegantnija i... shit. Šta, opet, jo, ne mogu da verujem. Čekaj, wow, gledaj. Ste vidjeli, drugari, tamo neki... Ili ono scary komšija? O ne! Jel moram opet da čekamo nekako? Ljubavi, tu sam. Joj, što sam uzbuđena. Da li bi mogla da skočim tamo? Ne, ne bi, ne bi. Kako bina u dvorištu. Sve zbog mene. To sam ti ja sve napravio. Vidim, sa dve ruke, vidim. I sa ovih 10 prstiju, a ovo što me bole, još što sam se izudara. Niko neće videti, svi će samo u mene, gledaju samo u mene. A zašto bi gledali u tebe? Ja treba da gledam u tebe, a ne drugi. Da skočim dole. Ne. A ovo je za druge, ovo nije pa, za tebe. Pa moram probati, Emily. Aj, dobro. Sad brzo trči. Šta je ovo? Kad stižu samo gostu. Wow. Ja. Oh my god. Srce će da mi iskoči. Mjesto. Dobro. E, ajde klikni ovaj vrh toga. Evo ga, scary komšija. Kako sam uzbuđena. Malo je što. Wow. Ja to nešto vidio ovdje. Ćelav je. Ko to priča? Ćelav si. Ostavili smo ono otvoreno. Gde ste? To su sigurno ona mala gamad što mi nerviraju žensku. Hoće biti... Šta pričaš, bre? Ništa te ne čujem. Je meni Čekaj. Pričaš? Ma jok, ljubavi. Samo te... pokušavam da te spasem od one dečurlije. Ma, nema ovdje nikad. Evo, ja sam bila u čekaj, kući. Čekaj, misli. Nema ništa. Evo ga. Evo ti. Što sam uzbuđena, kakva bina. Ovo je generalna proba. Jo, šta bilo? Jo, male, ja štikle, nisam navikla. Evo proza. Što se dešava nešto? Ljubavi, šta je s tobom? Ljubavi, čekaj, eksplodirat ćeš! Odletit ćeš u vazu! Pa čekaj, bre! Pa stani! Oj, što letiš, bre? Aua, si se razvalila. Joj, o, Bože! Jeste vidjeli kako je se naduvala i nestala, odletela je, o Bože, ovo je posljednji level Scary Teacher, ali nadam se da će uskoro biti još levela, mnogo su zabavni ovi bili. Da. Tako da, čao! Čao! Zdravo! Zdravo!